mislimo da je vlast stoji iza toga. Mi se nalazimo u godini kada su protesti, kako smo rekli, marširali Srbijom od decembra meseca, tako da sva ta okupljanja koja su se događale kao incident prošle godine u Šapcu, su postale pravilo za ovu godinu. Mi smo želeli da sublimiramo sve teme koje smo mi obrađivali ili koje opterećuju društvo u celini i to smo tako postavili da je izgleda nekome zasmetalo. Oni zaista, to je neka beslovesna omladina koja potpuno nema predstavu u čemu se tu radi. Oni su u svakom slučaju orkestrirani od strane njihovih starijih poslodavaca, ako mogu tako da kažem, zato što su oni izgovarali zaista jedno 5 floskula besmislenih i nekakvih optužbi, nekakvih pamfletskih rečenica koje su ponavljali u krug. Oni su tu kao da su imali neko radno vreme od 10 minuta, kada su tih 10 minuta koliko je bilo plaćeno, dotle su vikali, pevali, posle toga su se samo povukli kao da ništa nije bilo. A žao mi je što ne čujemo ove divne male ljude. Bilo bi zanimljivo kada bi zaista imali priliku nešto da kažu, da li bi imali, osim da skandiraju. Znači, njih potpuno nije zanimalo šta se dešava na tribini, ko su ti ljudi koji su došli, o čemu se tu radi, vikali su ustaše, Kosove, srce Srbije, potpuno besmisleno. Juče jedan ponavljao 100 puta da li je Teofile, da li ti je Soroš vratio kusur. Mislim, ne znam ni kakav kusur, ni koji Soroš, vjerojatno onaj koji se sastaje s njihovim glavnim poslodavcem i tada je odličan partner poslovni, a ovde je nešto što je negativno. To je pitanje svih pitanja, šta će biti sa izborima sledeće godine, da li će doći do bojkota izbora, jer realno atmosfera, ako je ovo atmosfera koja će nas zbog jedne tribine i zbog jednih karikaturista ili tribina o slobodi medija pratiti, šta možemo da očekujemo generalno od sledeće godine i izbora. Kakvi će ti izbori biti? To je Koraks u svojoj karikaturi dobro prosto oslikao i postavio. Vjerojatno će biti jedan sa kašikom, jedan sa batinom, drugi, treći sa ne znam čim, s nekim nasilnim predmetom za nasilnu upotrebu. To je moguće samo u Šapcu u ovom trenutku, ali možda je to dobar primer za nekakvu ideju da se odatle krene u oslobađanje Srbije od društvenog autizma, od ksenofobije, od nacionalizma, od fašizma u krajnjoj liniji. Mi smo jednu ideju o novoj solidarnosti promovisali ove godine na trgu, znači Šabac, otvoreni grad i nova solidarnost. Mislimo da svi ljudi koji su, rekli smo u to nekom našem, na nekim načelima, našem proglasu, da su okupili svi ljudi koji su prognani iz svojih gradova, iz institucija, iz javnog života, iz medija, da oni moraju da nađu neki konsenzus i minimum zajedničkih interesa prema pošlosti kao što je ova vlast. I da je solidarnost ta reč koja mnoge stvari definiše, a da je nova solidarnost, novi kvalitet koji će se uneti u društveni život, u politički život, uopšte u život ljudi koji žive u Srbiji. U toj novoj solidarnosti ima mesta za sve ljude koji žele demokratizaciju ovog društva, koji žele smenu ovog režima, da živimo prosto kao ljudi koji su spremni da normalno žive 2019. godine. Znači, mi smo na kraju druge decenije 21. veka i to je potpuno, ja ću reći sad jedan izraz, perverzno na koji način je naše društvo postavljeno i šta nam se zaista događa i kako živimo.